Dobroveče i dobrodošli. Leptirov san traži, rekao bih, još romantičniju i egzotičniju atmosferu. Previše, nije to ona mesečina od koje može da se živi, nije to onaj prvi jutarnji zrak od koga može da se živi, ovo je svetlo bez koga ne možemo. To je naš mrak, ali ne onaj pravi u kome se dela. Šalu na stranu, izdavačka kuća Kokoro je izdavačka kuća koja prepoznaje duh istoka na najlepši mogući način. Te velike istočne tradicije, tu redosled nije ponajvažniji. Meni intimno ne smeta da li je Kina pre Indije, samo znam da je Japan išao za njima, ali spajao sve, i da je duh istoka duh spajanja, pripajanja, prepoznavanja, oživljavanja i produbljavanja. Da toga nije, ne bismo se danas ovdje sastali. Matsuo Basho, jedan od četvorice najvećih i najznačajnijih pisaca haiku poezije, one izvorne, ona koja je danas čak i nepopravljiv eurocentrični naš svet promenila. Kod nas, ja bi uveo kako bih rekao, uslov za svaku elementarnu književnu pismenost, da onaj ko ne može da napiše haiku, nećemo odmah na sonet. Sonet nije za svakoga, mora čovjek da ima i muzičke kulture i širine i uopšte i drugih predispozicija, ali ko ne može da napiše haiku, nema šta da traži u poeziji. Tako je, to nas je taj duh istoka naučio i time nas uče najsvetliji klasični primjeri haiku poezije, koja je danas jedna, rekao bih, od najprisutnijih pesničkih vrsta u celom svetu. I kod nas, pa i u ovoj kući, jednomesečno se sastaju haiku pesnici. Čak u Požegi, za koju znate da je negde pored Užica, postoji časopis i ljudi koji pišu i o tome misle, pa je nekad bilo i u Odžacima. I naravno Niš, mislim, danas je mnogo centara i jedina vajda od tog interneta je što mogu da se tekstovi brže razmenjuju. Nisam se mnogo udaljio, jer hoću da kažem da je ova knjiga, Leptirov san u poeziji Matsuo Bashoa, Sonje Višić-Žižović, kruna i njenog izdavačkog i naučno-istraživačkog rada ujedno, jer je vrlo lepo da je ona svoj i magistraturu i doktorat povezala sa haiku pesnikom najvećim, i dobro je što se ova knjiga prošle godine pojavila. Dušan Pajin, koji je jedan od naših prvih progleda u istočni svet, još iz druge polovine druge 20. veka, kada je interes počeo i kod nas da biva mnogo veći, kada se i Filološki fakultet toj ideji na neki način časno približio i da se te, rekao bih, studije postave na prave osnove, a, kažem, interes za duh istoka kroz haiku poeziju najlepše se prepoznaje. Ovde je naša autorka, njen izdavački partner i životni Predrag je tu u sali, moje dve najdrađe
pomagačice, istraživačice, nestrpljivačice, tragačice i dve lepe devojčice. Tamara i Gordana, one su tu da postiču priču. Sve ostalo kao cvet gleda se kroz sliku i sve ostalo uglavnom ćete čuti od Gordane, a ko želi više da čuje neka kupi, pardon, od Sonje, a ko želi da čuje više i od Sonje treba da pročita knjigu. I ne da pročita 7 stranica literature o duhu istoka i o najznačajnijim knjigama napisanim što u svetu pa i kod nas, nego prosto to je široko polje. Pošto je haiku najšire, ne svelo polje kako pesnik Matsuo jednom kaže, nego živo, nepresušno duhovno polje, da hoćete, devojke, vi sada pitate nešto ili da Sonja odmah krene? Mogu samo da kažem 2-3 rečenice, kamera i odmah da krene Sonja. Večeras pred nama se otvara poetika tišine Matsuo Basha, Kinsaku, mislim da će vam to mnogo bolje i lepše objasniti kasnije Sonja, i pročitala bih jedan od stihova kasnije koji mene postiče. Basho je u stvari pesnik puta i kaže: minu godina, ja i dalje sa šeširom i sandalama. Iz ovoga se vidi da pesnik prihvata svoj život kao jedno putovanje, što je i Sonja rekla. Izvoli. Dobro večer svima. Meni je jako drago da vas vidim u ovolikom broju. Uvijek me raduje kada na ovako lep dan se okupimo ovdje u udruženju. Naša današnja tema je Matsuo Basho, jedan od najistaknutijih pesnika 17. veka u Japanu. Danas smo ovdje prvenstveno zahvaljujući Crnjanskom, koji je uveo haiku na velika vrata kod nas i posejao jedno veliko interesovanje uopšte za Japan i za japansku kulturu i poeziju, a pogotovo za haiku, jer su prvi prevodi haiku pesnika i pesništva bili upravo zahvaljujući Crnjanskom. Tako je, dakle, haiku došao kod nas i haiku je zapravo jedno veliko polje kulturno, polje književno i polje poetsko, koje jeste jako plodno među nama pesnicima, a vidimo mnogo pesnika haiku, poezije, haiđina večeras među nama, ali ono što je tužno jeste da je to polje ostalo nekako skrajnuto i nekako nezapaženo u odnosu na ostala polja u književnosti. Zato smo mi tu sada. I zato smo upriličili ovo veče, jer je upravo Sonjina knjiga jedan veliki doprinos razvoju ovog polja, što teoretski. Sonja, izvini, ali tako je. Znači, dala je zaista jedan veliki doprinos razvoju ove grane književne kod nas i postavila je, da ja kažem, na jedne stabilnije noge i na jedne ozbiljnije noge istraživanje haiku poezije kod nas. Matsuo Basho je stvarao uronjen u zen budizam i u taoizam. Sonja će nam danas govoriti i o paraboli Lepterov san, kako je ostalom i naslovila svoje delo. A ja bih samo kao uvod želela da pročitam jedan njegov haiku. Opali list, vratio se grani, leptir. Opali list, vratio se grani, leptir. Sonja. Prvo, dobroveče, nadam se da se čujemo, to odmah da sad rešimo, da ne bude problema. Prvo, zahvalila bih se svima vama što ste došli u ovolikom broju, što ste odvojili svoje vreme. Nadam se da ćete na kraju ove večeri smatrati da je to bilo korisno, je li tako, utrošeno vreme.
Takođe se zahvalim Tamari i Gordani što su verovale i u stvari veruju, ajde u mene, u stvari u ovaj rad, da on zavređuje, jel tako, pažnju u smislu da se predstavi na ovakvom mestu uglednom. Naravno gospodinu Miljurku što je podržao to, odobrio, jel tako? I takođe... Prepoznao i odobrio. Takođe Olji i Dušanu Pajin. Prvo, koristila njen prevod. Znači, ona je prevela Chuang Tse-a, objavljeno je kao samostalno takvo izdanje pod nazivom Leptirov san, tako mi se slično i zove rad. 2001. još? Jeste, još 2001. Tako da je to meni u velikoj meri pomoglo, jer ja stvarno ne poznajem kineski, nisam mogla da se služim originalom i onda bih bila prinuđena engleskim, ali zašto kad je ovako imamo lep prevod na srpski. I naravno profesoru Pajinu koji me godinama podržava, radi redakture brojnih mojih prevoda i on je u stvari prvi čovek koji je pročitao moj rad dok je bilo nezvanično i puno me savetovao, mislim stručnu pomoć mi je davao i on je u stvari moj nezvanični mentor. Znači ne samo za ovu knjigu nego svih ovih godina, tako da hvala mu što je došao i večeras. Takođe, jako mi je drago, vi ste rekli da je haiku malo skrajnut, da možda, nije da nema dovoljno literature, ali u stvari treba i da ima ko da želi da pročita tu literaturu, jer ima puno možda naučnih radova koji se ne čitaju ili koji ne pobuđuju interesovanje. Tako da s jedne strane koliko je možda mala neka zasluga nekog koji je uradio neki rad, toliko je još veća zasluga da nešto ostane živi, da nešto nastavi da živi upravo ljudi koji to čitaju, a i kao što ste vi, većina vas haiđini koji pišu haiku, jer u suštini haiku živi kroz haiđine. Jel tako? Mislim, on je uvek tu, sad samo da li ima dovoljno ljudi da ga prepoznaju i napišu to, jel tako, što je oko njih. Apropo toga, baš da pohvalim srpske haiđine, u stvari ne i ja, nego da ispričam jedan događaj iz japanskog grada Ocu. To je inače grad u kojem je u manastiru Gićuđi sahranjen Matsuo Basho, a upravo u tom gradu na univerzitetu Ryukoku radi profesor Steve Wolf, koji između ostalog, pored toga što je profesor na tom fakultetu, on i uređuje jedan haiku časopis i jedan je od trojice, sad ili četvorice, kako se to zove, iz članova komisije koji odabiraju, jel tako, na takmičenjima haiku, koji haiku će da uđe u njihov časopis i koji će dobiti nagradu. I kada sam se srela sa njim u Ocu, on je bio dovoljno ljubazan da se vidi sa mnom. Sad možda baš zbog toga što sam bila Srpkinja, znači on se inače bavi Matsuo Bashovom, Chuang Tseom, on je napisao dosta tekstova o Chuang Tseu, možda jedan od prvih, hajde da kažem, koji je više istakao taj uticaj taoizma na rad Matsuo Bashova. I on je meni došao sa časopisom i rekao kako tako jedna mala zemlja ima toliko mnogo haikua, znači ljudi koji pišu haiku i to proporcionalno u odnosu na broj ljudi, da su ti haikui nagrađeni. I upravo mi je pokazao, časopisu izašao haiku Vida Vukasović. I ovom prilikom taman da se prisetimo i njega koji preminuo 2014. godine. Eto, tako, u tom smislu pesnički oblik haiku je postao i svojevrstan fenomen. Znači, on je probio okvire Japana, raširio se cijelim svetom, pretpostavljam da se piše gotovo u svim zemljama, gotovo na svim svetskim jezicima, tako. Međutim, iako je većina japanskih umetnosti koje sada prepoznajemo kao autentično japanske umetnosti, iako su one izvorno svoj uticaj primile iz Kine, za mnoge od njih, a uključujući haiku, možemo reći da su autentično japanske. Zašto? Prvo, Japanci su eklektičan narod, malo istorija to tako, njihovo upravljanje, da kažem, je to tako nametilo.
Pa između ostalog, oni su od samih početaka primali uticaj iz Kine, Koreje, kasnije naravno će biti tu i Zapad, Amerika. Međutim, Japan je imao tu sad, da li je to sreća ili nesreća, to je sad možda relativno, da bude 270 godina za vreme perioda Tokugawa praktično gotovo izolovan. I, znači, umetnici su imali mogućnost da doziraju uticaje, a samim tim u tako jednom gotovo hermetičkom atmosferi, tako okruženju, recimo čajnu ceremoniju, ako su primili iz Kine kao obred, da tako kažemo, u toj izolovanosti oni su mogli dalje da razvijaju kako njima odgovara. I da bismo na kraju došli dotle da čajna ceremonija se danas izvodi samo u Japanu, da taj obred više u Kini koji je nadahnula Japan, nema ga u takvom obliku. U svakom slučaju, upravo u ovom periodu Tokugawa stvarao je i Matsuo Basho, koji, kao što većina vas zna, se smatra jednim od onih pesnika koji su ovu pesničku formu uzdigli na nivo visoko estetske umetnosti. Pošto je većina vas su haiđani i vi znate, ja ću samo ukratko da potrebna je neka kratak historijat haikua, šta se tu dešavalo, da bismo u stvari shvatili veličinu Matsuo Basho, šta je on to zapravo uradio, jer nama je sad haiku normalan, ali razumete, on je u stvari učinio da dvorska poezija uđe u narod. Znači, on je omasovio poeziju koja se jednostavnim jezikom su se govorilo o uzvišenim temama koje su bile namenjene samo za dvor. I u tom smislu, a inače Tokugawa period je bitan baš zbog toga, zbog te popularizacije umetnosti uopšte. To se dešava na svim poljima, nastaje ta, da kažemo, plebejska umetnost. Međutim, šta se dešava? Teme su svetovnije, to je bilo i u slikarstvu, naročito je to u grafici. Primetno, teme postaju svetovnije, mnogo se ljudi okreću svetovnom ovom, to je Ukije nestalno, taj plutajući svet. Znači, svet ovaj trenutak je bio bitan, ali zbog toga, uslovno rečeno, se umetnost i degradira, postaje malo vulgarna, trivijalna, to se desilo i haiku, a Basho je uspeo to da premosti, sad ćemo vidjeti. Evo, kao što, ja se nadam da mogu svi da pročitaju, u Japanu od samih početaka njihove državnosti uticaj je prisutan, znači Kine. Čak i sami Japanci neće da otkrivaju neke humke, da iskopavaju, da se ne bi došlo do zaključka sa u stvari Kinezi, ali nije ni važno. Oni su to što su. U svakom slučaju, taj uticaj kineski, taoizma i budizma primetan još u 8. veku u Japanu. Međutim, interesantno je da s jedne strane intelektualna elita koristila je kineski jezik u smislu na kineskom jeziku, su se pisale istorije Japana, zbog čega? Pa trebalo je parirati, ti Kinezi trebalo je da pročitaju na kineskom državi Japanu. I s druge strane, budistička teorije su se pisale na kineskom jeziku, ali poezija se pisala na japanskom. Znači, ta dublja osjećanja, emocije su ostale vezane za japanski jezik. Opet da kažemo, od samih početaka, japanska poezija se držala te pesničke forme od 5 karaktera u stihu. Opet je to uticaj Kine. Znači, u Kini su pesme kratke, jel tako? I sad taj pesnički oblik koji je najdublje povezan sa običnim ljudima tog starog Japana je upravo tanka, iz koje će se kasnije i razviti, jel tako, haiku. Znači, u njoj su stihovi izloženi u slobodnom obrascu 5-7-5-7-7 i to je najstariji oblik lirske poezije u Japanu. I tu u stvari vidimo da je haiku negde bio u njihovom biću i samo je čekao trenutak, jel tako, da se pojavi kada su to prilike nalagale. I to će se i desiti u 17. veku, u periodu Tokugawa, koji smo već spomenuli. Takođe, u japanskom pesništvu zanimljivo to smimenjivanje ozbiljne i komične poezije. Znači, tanka je bila dvorska poezija, ona je bila prefinjena, tu su bile, jel tako, teme uzvišene, da tako kažemo, i sad nasuprot njoj javila se komična renga. Renga znači ulančani stihovi. Međutim, vremenom je ta renga postala suviše prefinjena. U stvari, ona se približila toj tanki i da bi
kao kontrast njoj, jel tako, pojavio se komični haikai ili haikai no renga, koji će u stvari kasnije postati haiku. Znači, šta to znači? Haiku je od samih početaka bio komični stih, znači to i znači, jel tako, naziv haikai no renga je komični stih, i tim stihovima slušalac ili čitalac je trebalo da se zabavi i iznenadi. Znači vidimo da tu malo imate produhovljenosti i uzvišenosti koju sad možda povezujemo sa haikom, a to je Uneo Bašo. Znači ne samo on, i oni cura pre njega, naravno, i kasnije Buson, tako. Međutim, svodeći se na teme svakodnevnog života, koje su često bile prizemne, to smo rekli da su i umetnosti i u slikarstvu, videlo postaje neretko haiku vulgaran i trivialan. Šta se dešava? Naravno, bude se ljudi, neki pre Bašo, to su bili Matsunaga Teitoku i Nishiyama Soi. To su bile tada dve vodeće haiku škole, Teimon i Danzo. I oni su u velikoj meri pomogli to osamostaljivanje haikaija, svaki na svoj način. Međutim, Matsuo Bašo, on se naravno, kad je ušao u svet haikua, prvo je ušao u jednu školu, Teimon, pa je onda izašao iz nje, pa otišao u Danrin, pa je na kraju imao svoju školu, tako, Šomon. Jedino je on uspeo, u stvari, da se u potpunosti od njih odvoji, što opet nije mala stvar biti prvi, uraditi nešto što niko pre vas nije uradio, i on je uspeo u svojoj poeziji da prevaziđe taj konflikt između te ozbiljne renge i komičnog haikaja. Znači, naći tu neku težu, i on je u ovu najkraću svetsku, pesničku formu na svetu, uneo humor, ali i religiozno shvatanje umetnosti i života, što, složit će ti se, nije baš ovako uraditi. Sad, pored japanskih i kineskih pesnika, na Bašo i njegov rad su uticala dva filozofska pravca, to su zen budizam i taoizam, posebno učenje Čuang Tse. Sad, meni se čini da do pre nekoliko godina je nepravedno bio istican toliko uticaj zen budizam, niko da spomene taoizam. A taoizam je u korenu, u stvari on je izvor. Zašto je on u korenu? Zato što je on uticao na zen. U zenu je 50% taoizma, otprilike, možda i više, da, dobro, možda nije baš stvar, da možemo takve postatke, ali ajde da kažemo. Sad, za razumevanje japanskog zen budizma je upravo važna ta činjenica da su Japanci to učenje zen budizam primili iz Kine. U Kini je zen bio čan, tako, i prenet je u Japanu kao zen u 12. veku. Ali šta je čan? Čan je rezultat uticaja kineske filozofije, filozofske misli, tačnije tada taoizma, na budizam, koji je Kina primila iz Indije, zapravo na mahajanski budizam, na Mahajanu. Pa je sad, iako je u Bašovim pesmama primetan taj uticaj i zen budizma i taoizma, koliko je barem do sada, do danas poznat, on se sam nikada nije izjašnjavao ni kao budista, ni kao taoista, nikada nije isticao on religiozni aspekt svojih pesama. To mora ipak da se kaže. On je prvenstveno bio pesnik. I on je, u stvari, svoj život posvetio poeziji. On je pisao poeziju zarad poeziju. To je bila umetnost zarad umetnosti. To je jako bitno reći. On je tragao za istinom u poeziji. Međutim, u toj potrazi za istinom njemu su pomogli zen budizam i taoizam. Evo da pročitamo ovu pesmu. Pokraj puta je cvet sleza, obrsti ga to moje kljuse. To je napisao Bašo. To je jedan od njegovih poznatijih pesama. Sad šta je? Zanimljiva je priča ili pretek za ovu pesmu. Šta se dešava? Bašo jedno vreme je išao kod zen sveštenika Bućoa. I njega je učitelj, taj zen, jel tako, više puta nagovarao se odrekne poezije, zamonaši se čoveče, šta će ti poezija? Ajmo ozbiljna, konkretne stvari ako hoćeš. I navaljivo. I jednom su konjima, do duše, ja sam ovde, nisam to napisao, dobro, jednom su se šetali, do duše, na konjima su jahali. I zen učitelj njemu ponovo, kad ćeš ti da se odrekneš poezije i da se zamonišeš. A njemu Bašo kaže, haiku je ono što se dešava na ovom mestu u ovom trenutku. I učitelj je pokazao na cvet sleza. U tom trenutku istom Bašo je ispevao ovaj haiku. Znači, učitelj je bio oduševljen, jel tako? Nije
nije do tada shvatao da haikom može da se izrazi tako duboko značenje i od tada ga više nije nagovarao da napusti poeziju i da se zamonaši. Bašo jeste na jednom mestu rekao da je on bio u iskušenju da se zamonaši par puta, bio je u iskušenju da napusti poeziju, ali ipak nije mogao. Pa evo samo da vidimo koji je to uticaj taoizma na zen, koje su to sličnosti u stvari zen budizma i taoizma. Vidjet ćete da za mnoge stvari koje kažemo to je zen, u stvari mogli bismo reći to je taoizam. I jedan i drugi poštuju načelo relativnosti. Šta to znači? Istina se spoznaje razumevanjem suprotnosti. Videti severnjaču na istočnom nebu, recimo. Pa su i zenistička i taoistička dela bogata paradoksima. U zenu to je najizraženiji primjer je koan, je li tako? I taoizam i zen budizam su pobornici individualizma. Smatraju ništa nije stvarno osim naše svesti. Taoizam se protivio konfucijanizmu, zen se protivio pravilima drugih budističkih tradicija. Znači, bili su onako malo buntovni, ajde možemo tako da kažemo. Zatim imaju istu ideju o jednakosti stvari. Ovo je posebno izraženo kod Chuang-Tsea. Znači, zemaljsko je važno isto koliko i duhovno, nema razlike između velikog i malog, atom posjeduje iste mogućnosti kao univerzum. Shvatanje uma u taoizmu je to nesvesnost, znači wu xin, u zenu ne mu xin. Znači, tako shvatanje uma je dovelo do toga da se ističu estetska načela kao što su spontanost, jednostavnost, prirodnost, osamljenost. To su sve stvari, znači... Takođe je jako zanimljiva ta ideja rada i isticanje vlastitog iskustva. Zen budizam je u velikoj meri od taoizma upravo primio ovaj uticaj. Što to znači? U zen hramu svi rade. Znači, od novajlije ili iskušenika do učitelja. Zbog toga je postoji ta zanimljiva priča o zen učitelju Hjakuđeu, koji pod stare dane, on je bio baštovan, voleo tamo čak nešto da radi. I međutim, učenici se bojali za njega, star je, Hođić, neće mu biti dobro. I oni ga molili, pa prekinite sa radom, ali on je rekao, dan bez rada je dan bez obroka. Međutim, učenici su i dalje navaljivali i na kraju rešili da mu sakriju baštenski alat i kad je video da nema alata, 2 dana nije jeo. Učenici su za glavu uhvatili šta će, vratili mu baštenski alat, čovjek nastavio da radi i nastavio da jede. Recimo, to je u zen hramu. Ali takvi su bili i taoisti. To je, stari Kinezi su uglavnom, većina je bila, zemljoradnici su bili, tako. Kad je narod zemljoradnički, on je u dodiru više sa prirodom, posmatra se priroda, ciklične promene, tako. Na njih čovek je deo te prirode. Tako su i taoisti imali tu ideju da se, u stvari, težilo se tome da se uživa u samom radu. To možda bismo mogli i mi da pokušamo da se prisetimo toga. I onda zbog toga ti stari taoisti nisu cenili mašine koje bi taj rad ubrzale. I tu jeste recimo interesantno da su Kinezi kasnije tek počeli, oni su na zapad da razvijaju, pa čak i oni su imali barut, tako, oni su imali pušku, zapad je pušku prvi osmislio, tako. Sad, znači, ideja je bila da se voli život kao takav, da se on ne pretvara u sredstvo za postizanje nečeg drugog, što, kako bi rekao Suzuki, što bi tog života skrenulo u drugi koridor. Znači, voli se i ceni se sam rad, uživa se u radu, ne žuri se u postizanju rezultata, ali kada rad postane sredstvo usled požurivanja da se posao što pre završi, čovek gubi svoju kreativnost, jel tako, i postaje oruđe. Zbog toga je u taoizmu i zen budizmu akcenat na iskustvu, zapravo na svesnosti svakog proživljenog trenutka. I ovo je uticalo da umetnosti pod uticajem taoizma i zen budizam nalažu prirodno, spontano, sve tako izvire iz jednog, jednostavnost, jedinstvo s objektom pažnje. Ipak na tom je ukazao profesor Panin, hvala mu, to nije ipak u Kini bilo opšte prihvaćeno shvatanje, već taoističko. Znači to treba, ipak jer možda smo skloni da stvari generalizujemo i sad kažemo cela Kina je bila takva, pa izgleda nije samo tako taoistički. Sad, opet pod uticajem taoizma, šta je umetnik onda? Ovo je sve bitno zato što se Bašo sve to trudio da prožme, da njega to prožme i da on to ispolji.
Znači, za taoiste umetnik je medijum, u stvari, preko koga se u konačnom ispoljava Tao. Šta to znači? Znači, Kinezi su verovali da lepota izvire iz Tao, a Tao je izvor svega, iz njega sve dolazi, proističe, u njega se sve vraća. I zapravo je mudrac i umetnik su dostizali lepotu kada su se sjedinjavali sa Taom. Zbog toga, s jedne strane, umetnik jeste kreativni stvaralac, ali s druge strane, on zasluge ne pripisuje sebi. To nije njegovo, on je medijum. On je samo, kroz njega je samo, jel tako, ispoljio se Tao, koji ne može biti ničiji, on se ne može prisvojiti. On se može dostići, može se izgubiti, ali ne može se prisvojiti. U smislu da ste izgubili put, ali ga ne možete prisvojiti, nije vaš. Zbog toga, da bi umetnik mogao da se sjedini sa Taom, on je morao da izgubi sebe, jel tako? Znači, morao je da zaboravi sebe, što bi rekao Chuang Tze, a Nishida Kitaro, recimo japanski filozof, da poništi svoje biće. Znači, umetnik je predstavljao beskonačno, Tao u konačno. I tada to je bila lepota. Zapravo, sve što je prirodno, bilo je lepo. To je uticalo na zen budizam, pa oba pravca shvataju kako doživljavaju lepo, kao nešto sveobuhvatno, ostvareno, slobodno, stvaralačko biće. Umetnik je trebalo da se oslobodi materijalnog svog ega i subjektivnosti, da se sjedini sa Taom i da iz dubine svog bića prikaže kozmički ritam koji prožima sva bića. To nije baš lako, ali... Recimo, interesantno, japanski slikari, meni se to sviđa, oni su radili po modelu, ali su uvijek uglavnom imali i žive modele. I recimo da izađu pa da posmatraju zaista u prirodnom okruženju bambus ili ždrala ili neku pticu. Sad, baš ova škola Šomon istakla je tako u periodu kada je u kaiku krugovima prevladavao takozvani kineski stil, a zašto su se oni okretali kineskoj poeziji? Pa baš zato što smo rekli da je haikai tog vremena postao trivialan, sveo se na frivolnu igru reči i oni su hteli da nekako obogate haiku i uzdignu ga na nivo koji bi mogao da parira kineskoj poeziji. Zbog toga se oni okreću kineskoj literaturi. Pa eto šta je tu uticaj taoizma na haiku poeziju, to je recimo koje je vidljivo i kod Basho, to je osamljenost i lutanje. Znači, po uzoru na taoističke mudrace, umetnik je trebalo da se osami, okrene prirodi i duhovnim vrednostima. Pa evo da ponovim, ja sam baš odabrala tu pesmu koju si ti ocom, Minu godina, ja i dalje sa šeširom i sandalama. Ovo dovoljno govori u stvari tu potrebu za putovanjem, a Basho je veći deo svog života proveo na putovanju. Dokolica i mir ili kanđaku, to je u stvari estetski ideal koji je nalagao odbacivanje svetovnih vrednosti. Dobro, imamo poetsku ekscentričnost, njome se slavi siromašno, usamljeno, lagodno i nevezano, međutim ovo je bilo baš ovo shvatanje, jel tako? Prije njega, od 8. do 10. veka, poetska ekscentričnost se smatrala elegantnom zaljubljenošću, a zenistički pesnik Ikkyu, jako poznat iz 13. veka, u svoje stvaralaštvo uvodi ekscentričnost, ali kao vrstu bunta. Pa je on, mislim, možete misliti, u 13. veku bio revoltiran korumpiranošću i licemernošću, jel tako, tadašnjeg sveštenstva, pa je pisao o zabranjenim temama, o napijenju vina, jedenju po kafanama, bordelima, ljubavi i tako dalje. Nije se mnogo. Pa nije se mnogo, to ti kažem, 13. vek, da. Iza Basho je Fukio, u stvari, ekscentričnost, tako poetska, značila slavljanje siromašnosti, usamljenosti i nevezanosti. Izvini se, ovdje sam izvojila još jedan stih na tu temu. Kaže, hajdemo do trgovca da prodamo sneg sa mog bambusovog šešira. Pa, da prodamo sneg. Da. A recimo, ono ovdje kaže snežno... Samo to i radim. Pa da. Snežno jutro, sam žvaćem suvog lososa. Sada, ovom pesmom se definitivno Basho oslikava svoj siromašan život. Znači, vidimo da je osamljen, sad da li je usamljen, verovatno, on je osamljen, siromašan, ali ne osjeća se da je on tako tužan ili rezigniran zbog toga, već i ne osjeća se želja za bogatstvom i slavom koju su i taoistički
taoisti, a i vaši smatrali spoljašnjim okovima. A recimo primer za ovo ima i kod Čuang Cea, kada je on odbio službu na dvoru, kada su došli, on je pecao čovjek, ili tako, oni su došli da ga zamole, ili tako, car dao naredbu da on dođe da stupi u službu. Međutim, on je pitao da li bi kornjača više voljela da je u nekoj zlatnoj kutiji na dvoru ili da maše slobodna repom. Oni su mu rekli pa da maše slobodna repom po blatu, a on kaže pustite me, ja želim da mašem repom po blatu i nastavio da peca, toliko od toga. Nadam se, uskoro završavamo, ili purju, znači opet reč potiče od kineske reči feng liu, značenje lepršavost, ovo nas negde možda čak i podsjeća na leptira, opet odbacivanje svetovnih vrednosti, oslobođenost materijalnih stega, ali umetnik koji je posvećen umetnosti, to je jako bitno, znači umetnost radi umetnosti, da. Slediti tog prirode ili zoka, jako bitno, to je opet termin koji je preuzet iz dela Čuang Ce, odnosi se na delanje stvarni odraz Taoa, opet koji sve prožima, ne menjajući i menjajući, ili Kueki Ryuko, to je jako bitno, to su u stvari suprotstavljeni aspekti, kao što i sama reč kaže, ne menjajući i menjajuće. Baš je smatrao da poezija treba da se menja i da se prilagođava vremenu, ali da pesnik treba da teži univerzalnim, nepromenjivim načelima. Zapravo, iako je sve u stalnoj promjeni, suština čoveka i prirode se ne menja. A Toshihara Oseko, inače japanski književni kritičar, smatra da književnost koja se zasniva na ovom načelu ima večnu umetničku vrednost, a Basho je upravo izrazio ovim rečima ne idi tragovima starih, već traži ono, tragaj za onim za čime su oni tragali. Sad, došli smo do same priče, to je parabole Čuang Ceove Leptirov san. Ko je ne zna, samo pročitam, jednom je Čuang Čou sanjao da je leptir koji leprša okolo, srećan zbog onoga što jeste i radići ono u čemu uživa. Nije znao da je bio Čuang Čou, iznenada se probudio i bio je tu, očigledno i nedvosmisleno Čuang Čou. Ali nije znao da li je sada on Čuang Čou koji je sanjao da je bio leptir ili on leptir koji sanja da je Čuang Čou. Između Čuang Čoua i leptira mora biti neke razlike, to se zove preobražavanje stvari. Ukratko, red bi bio reći nešto o simbolici leptira na istoku, tačnije Kina i Japan. Leptir je simbol lakoće, nepostojanosti. U kineskoj tradiciji označava besmrtnost i radost, u kombinaciji sa hrizantemom označava lepu starost, tako? A sa šljivom je simbol dugovečnosti. U Japanu je zbog svoje lepote i krhkosti leptir simbol lepe i nežne devojke, a dva leptira simbolizuju bračnu sreću. Zbog svoje lakoće, leptiri predstavljaju putujuće duhove, beli leptir predstavlja pokojnikovu dušu i često će recimo na bojnom polju, ako se vidi leptir, smatrati da on predstavlja dušu palog ratnika. Drugi aspekt simbolizma leptira zasniva se na njegovim transformacijama. Znači, njegova čaura je jaje koje sadrži sav potencijal bića, a leptir koji iz nje izlazi je simbol uskrsnuća. Kao simbol uskrsnuća i u islamskoj mistici leptir povezan sa smrću, znači sa umiranjem u stvari bića za svetovno i materijalno u svojoj potrazi za Bogom. Kao i u Čuang Ceovoj paraboli, leptir je s jedne strane povezan sa bezbrižnošću i lakoćom življenja, spontanim i prirodnim delanjem, a s druge strane na iluziju ovog sveta koji je nalik na san iz kojeg čovek u stvari treba da se probudi. Pa evo samo da vam pročitam šta je Čuang Ce. A ne, neću vam to sad, ne ureći da ne. Jel možeš volite Rumija sada, eventualno, zato što si upravo 191. I to posle ljudski rod. Ajde ti, ja baš ne znam kako ti ovo mogu da... Persijski pesnik 13. veka Mevlana Džalaluddin Rumi kaže ovako: ljudski rod vođen je putem evolucije, kroz tu seobu moći uvida. Ima da se čini da smo usnuli, postoji stanovita unutarnja budnost koja usmerava san. I ona će nas na posledku trgnuti natrag ka istini o tome ko smo. Da. Hvala, Goco. Evo da kažem, malo ćemo sad i citirati Čuang Cea. Ova parabola Leptirov san je značajna zbog toga što je Čuang Ce prvi koji je preko slike snova pokušao da izloži i prikaže svoje učenje,
Ona je u tadašnjim krugovima u Japanu bila izuzetno poznata i u njoj je sažeto učenje ovog kineskog filozofa. Prvo je ekocentrizam, znači poništavanje jakog subjekta, zapravo kada se sve procenjuje iz ugla čoveka kao najvišeg i najvažnijeg bića. Znači to se poništava, a šta tu kaže na to Chuang Tse? Evo samo da vam ukratko pročitam. Sa stanovišta puta, bića po sebi nemaju osobine, ni plemenitosti, ni zloće. Sa tačke gledišta samih bića, svako sebe smatra plemenitim, a ostale zlim. Uobičajeno mišljenje je da plemenitost i zloću ne određuje samo pojedinac. Tako, onda dalje, princip preobražaja, Chuang Tse na više mesta u svom delu govori o suočavanju sa smrću, koji u stvari tumači kao proces preobražaja iz jedne forme života u drugu. Znači, smrt se zapravo shvata kao recikliranje, a ovaj stav upravo potiče iz tog posmatranja prirode i shvatanja njenih cikličnih promena i kojima je podložan i čovek. Pa šta kaže Chuang Tse? Bolje on da kaže nego ja. Univerzum mi je dao telo da me nosi, život da radim, starost da odahnem, a smrt da se odmorim. Stoga, smatrati život dobrim znači smatrati i smrt dobrom. Tako, ja sada smatram nebo i zemlju za veliku topionicu, a stvoritelja za vešto kovača. Gde bi me mogao poslati, a da to ne bude dobro mesto? Dok se telo oblikuje, mi počivamo, a kad je uobličeno, mi se budimo. Mislim, zaista nekako univerzum, možda ne zvuči samo taoistički. Ne, i sami i prosto to što si malo čas govorila. Takođe sad veliko buđenje iz zabora, zapravo Chuang Tse smatrao je pojavni svet, javu, je doživljavao kao san. A probuđenje kao buđenje iz jave je nazivao velikim buđenjem. Za iskušavanje te prave stvarnosti, kad smo probuđeni od tako budnosti, potrebno je to više razumevanje, više stanovište, prevazilaženje razlika i zaborav samoga sebe. Šta kaže Chuang Tse? Onaj ko sanja da pije vino može zaplakati kad dođe jutro. Onaj ko sanja plakanje može ujutru da ode u lov. Dok sanja, on ne zna da je to san, a u snu on može čak da pokuša da prepriča san. Joj, izvinite, pogrešno vam citiram. Svet je san. Nema veze. Samo kad se probudi, ajde ti probaš nešto bolje, ja ne, bolje nego evo sad mi palo Chuang Tse, kaže na tom putu san i java se prepliću, oni možda nisu isto, ali imaju istu funkciju, iz čega proizilazi i isti takav stav vezan i za život i za smrt. To dobro, bravo. Rečenice iz svoje knjige. Poništavanje jakog subjekta, znači subjekat i objekat neke priče ili situacije postaju nerazlučivi. Šta kaže Chuang Tse? Ti sanjaš da si ptica i da uzlećeš prema nebu, sanjaš da si riba i da roniš, ali sada kada mi o tome govoriš, ja ne znam da li si budan ili sanjaš. Ukidanje razlika među stvarima, znači zaboravljanje razlika, ukidanje egocentričnog stava. Znači čovjek se ne smatra merilom svih stvari. Bilo da ukazuješ na tanku pritku ili na debeo stub, na leproznog ili na lepu si-ši, na stvari otkačene i mutne ili stvari smešne i čudne, Tao ih sve izjednačava. Njihova podeljenost je njihova celovitost, njihova celovitost je njihova manjkavost. Nijedna stvar nije cela niti manjkava, ali se sve one ipak čine jedno. Samo dalekovidi čovek zna kako da ih sjedini. Stapanje subjekta i objekta. Znači, uloge subjekta mogu biti zamenjive, to je, znači, ova parabola pokazuje, znači, ja mogu biti subjekt koji sanja, leptir objekat koji je sanjan, a može biti i obrnuto, znači, leptir mene zna na leptirov način, ja leptira na ljudski način. Sjedinjeno sa prirodom se temelji, znači, na spajanju subjekta i objekta. Dobro, trebalo je ući u duh objekta, preneti ga u delu, osjetiti pulsiranje tog jednog života koji oživljava i umetnika i objekat njegove pažnje. U tom smislu pravi umetnik jeste stvaralac, nije puki imitator i u Kini se zapravo poistovećivala umetnost i umetnost življenja. Eto, to je u stvari možda negde ključna reč. Sad smo stigli do samih, u stvari evo pri kraju smo. Ja sam odabrala 4 Bašove pesme.
Ti si leptir, a ja snevajuće srce čuvam ceo. Ovde, evo malo sam vam pričala o čuvam ceo i čuli ste za parabolu, pa ovo je očigledno, mislim, aluzija, jel tako, zna se, iz aviona se vidi, otvoreno, jer soshi je japansko čitanje za čuvam ceo. I, znači, pesma otvoreno udara na njegovu parabolu Leptirov stan. Znači, iza Bašo ovde leptir postaje simbol prolaznosti čovekovog snu nalik postojanja. I Bašo je zapravo pozanjujući od drugih obogaćivao vlastito iskustvo. I sad ovo je zanimljivo. Da li bi zapadnjačka kritika ovu pesmu ocenila kao plagijat negde? Pa nerazumevanje je u pitanju. Da, ali šta sam samo htjela da kažem, u Japanu se potpuno drugačije doživljavala originalnost i imitiranje i tako dalje. Zapravo tu je taj jedan pojam koji se naziva honkadori ili navođenje i aluzija. Oni su se jako mnogo koristili u japanskoj književnosti i one su se u stvari smatrali umetničkim tehnikama. I s jedne strane tako ste dobijali nešto novo i originalno, a opet tradicionalno i poznato, zato što se u Japanu drugačije doživljavala originalnost nego na zapadu. To smo sad i rekli malo pre, posebno ovi koji su stvarali pod utjecajem taoizma i zen budizam. Zapad zapravo tek sada dolazi na taj nivo svesti, da se tako izrazi. Pa dobro, možda i ovde nisu svi. Nije opšte prihvaćeno, ali se sve više toleriše i ne smatra se plagijatom. Da. Jer pazite, u Japanu se dešavalo maltene od reči do reči da se ponavlja. Piše pesmu, promeni jednu reč. Nije zato što je u Japanu se ne smatra, zato što je poenta je bila prikazati drugačiju, samo razliku u atmosferi. Znači, ali vi ste odali s jedne strane poštovanje autoru kojeg ste naveli, a s druge strane pokazali ste veliko znanje. Zato što je za tako nešto potrebno, tako da vi znate, pa čitate kinesku književnost i japansku, pa onda možete tako da citirate. Sledeća bi pesma bila Dudovi bez cveća, oni su leptirovo pustinjačko vino. Ovde se, znači, leptiri ne povezuju sa snom, nego sa dudovima. Dudovi su sezonska reč za leto. Sad ono što je bitno, dudovi predstavljaju, inače su u kineskoj i japanskoj književnosti od početaka, dudovi stvaraju sliku seoski pejzaž, odmah pastoralno, onako nešto je nekome u glavi ko čita. Međutim, sad imamo ovde pustinjačko vino, to ukazuje na osamljeništvo. A čak su i dudovi u kineskoj poeziji od 5. veka počeli da se povezuju sa osamljeništvom. Tako da pesma u stvari otvoreno slika je osamljenika jednog, a sada i ukazuje na Bašov život koji je tada živeo u kolibi, osamljen i trudio se tako da sprovede tu ideju nevezivanja za svetovne stvari. I interesantno je recimo upravo takvom leptiru koji uživa u osamljenosti i nevezanosti za materijalno je to pustinjačko vino ukusno, kao najukusnije, ali tako ne, to osamljenost mu je ukusna kao najukusnije vino. Sad zašto je ovde vino bitno? Često se na istoku upravo čovjek okrenut Bogom i koji svoj život posvećuje duhovnoj potrazi, poistovećuje sa pijancem. Zapravo, on se naziva opijenim ili bogoopijenim, jel tako? I kao što se pijanac, pošto je opušten, retko povredi kad padne, tako i čoveka koji je okrenut Bogu i ne obazire se na materijalno, ne povređuju prolazne stvari sekularnog života. Pa sad da vidite šta je Čuang Tse, samo da čujete, rekao. Kada pijanac padne iz kočije, čak i kad kočija juri, on neće poginuti. Njegove su kosti i zglobovi isti kao i kod drugih, pa ipak on se ne povredi kao drugi, jer mu je duh celovit. On nije znao da se vozio i nije znao da je ispao iz kočije. Život i smrt, panika i strah nisu ispunile njegove grudi i tako on se može sudarati i ostvari bez straha od povreda. Ako može da ostane čitav uz pomoć vina, koliko bi tek ostao čitav sledeći nebo? Mudrac se krije na nebu, otuda nema ničeg što bi moglo da mu nauči. Toliko to. I za kraj, znači, u svakom slučaju da to ono
što sam ja tako skromno mogla da dođem kroz svoju analizu, da upravo u tim pesmama u kojima Baša koristi sliku leptira ili sna, on preuzema to čuang-ceovsko shvatanje jave kao sna, leptira kao nestalnosti postojanja, ali i lakoće življenja, radosnog ostavljeništva i potrage za duhovnim vrednostima. U svakom slučaju on je dosta postigao Baša ako je uspeo i uspeva i dalje da nadahnjuje ljude, eto, posle više vekova od njegove smrti. Eto, hvala vam, ja nisam sve pesme ovde analizirala, ali ih možemo kasnije ako ste uspešni. Možda i dostavila sada, na kraju kaže ovako: probudi se, probudi i budi mi prijatelj uspavani leptiru. To Bašo maestralno u stvari ispoljava čovečnost, kao što si ti rekla u knjizi. I Milenković kaže u osami, ili šta je, da li je osamljen ili sam? Kaže ovako: potpuno poistovećenost sa prirodom može da donese radost koja je nezamisliva u običajnim okolnostima. Čovek opet nikada ne može da bude usamljen, čak i ako nema drugih ljudi u njegovoj blizini. Eto, ima leptira za druga. I to je maestralna pesma od Zovaša. Za kraj. Hvala. Ja se izvinjam, još jedan aplauz. Ja sam izbegao da kažem da je faktički ova knjiga imala prethodnicu u doktorskom radu 2014. godine, znači 38. je tako? Doktorirao. U 38. Ako sam dobro izračunao 87. 23, 10. Da. 23, 33, 38, pa da. Matematika. Nije 31 slog, nego... Računao sam zato što je ona se tako potrudila da ovo lepo izloži ovu knjigu, malo bih rekao, na poluprofesorski način. Oni ne mogu bez tog pokazivanja, sve to može, ali lepše se priča u sliku. Pođite na izložbu, pa ima da se ispričate, ne treba vam niko, ni leptir čak. Može da vas lepo dekoncentriše. Ja sam se lepo izhajkuirao. Napisao sam 7 hajku, ali to nema veze, ali sam sve slušao. A vi ste bili još bolji. Jer ima neka pitanja, ne za Gordanu i Tamaru, nego samo za Sonju. Ima nešto da kaže, ne mora da pita. Imam jedno, kako bih rekao, korisno pitanje. Je li nije mnogo skupa ova knjiga? Pa knjiga je 500 dinara, sad to je relativno neko želi. Pa 2 točena piva preko puta. Pa dobro, sad to. Preskočite i Pa to ipak nije u stilu leptira. To točeno pivo, malo je ovako. Jeste... Zašto bi bilo ili, možda bude i... Tačno. Znači uzmite knjigu pa drugi put odite na točeno pivo, potrošite pare sad. Ipak je lepše vino i dudovi. Butinsko vino, da. Ja sam htio da te pitam, Sonja, ja sam, znaš, kao ona plavuša koja nikad ne zna tačno kako se kaže Iran ili Irak. Dalekih početkom tamo 70-ih čitao sam jedan hajku i kada sam otišao posle u Japan, ja sam gledao planinu Fuji, a hajku glasi ovako: o pužu, uspni se uz planinu Fuji, ali polako, ali polako. U prevodu Miloša Crnjanskog. Sada, da li je Bašo to pisao ili Isa, ja nisam siguran. Mislim da Bašo nije. Nije. Ali meni su 2 hajkova ostala onako, jedna pesnikinja božanstveno nakon gubitka sina koji se udavio. Ona je napisala jedan predivan hajku: da bereš leptirove, ali ode daleko, daleko. To je jedan od najtrudnijih. Pa sada je Dragan Milenković ovde rekao da Japanci žive lik. I on bi sad ovde ispričao dirljivi trenutak kad je njemu jedna devojčica od 12 godina ispevala. To je valjda njegov prvi take koji, mislim, to je stvarno bilo dirljivo kad je on pričao. Ja ne mogu da ispričam njegove te trenutke, naravno. Ali eto, on je mnogo duže boravio tamo i žena mu je Japanka i deca su išli u školu, tako da je definitivno imao vremena da proveri
da Japanci žive, mislim sad da li baš svako u kojoj meri, to je pitanje, ali veliki su tradicionalisti, to se mora reći, ali oni još uvek idu da gledaju mesec, ide se i gleda se trešnjev cvet, i gleda se javorov list, i posećuje se vaš muzej, bilo kojim danom je pun i tako. I svi gledaju Fuji. Ja sam samo hteo znak zahvalnosti za ono divno predavanje da podelim odmah. Hvala vam. Evo da radavac. Hvala. Pa ništa, ako vam... Izvolite. Vezan je za šetnju, putovanje, a i za lektire. Rano ujutro je išao u šetnju i napisao je tad ovaj hajku. Probudi se, uzet ću te za saputnika, leptiru mali. Eto, Sonja vas uzima sve za saputnike, knjiga je tu, hvala vam što ste došli, Leptiro sad je završen. Hvala vam.